sam Simi i dobrodošli ljudi u moj novi video. Vidite sve, znači bukvalno snimam jedan od mojih najrizičnijih klipova, a to je da idem stopiranjem sam na more u Crnogoru u Budvu. Odmah da kažem na početku, ovu ideju sam video od kanala Izazovi avanturu i video sam još zimu sa ono, ja razmišljam čoveče, ja stvarno čovjek otišao stopiranjem na more, znači da li su mu stvarno, to jest da li dalje postoje dobri ljudi koji će ti stati, ono, videti da si normalan, sve GG, brate, stati i da te povezu besplatno. I brate, došlo je leto, znači ljudi, početak jula, mislim da je već danas 2. jul, nemam pojma, znam da je nedelja sad, koji je jul, nemam pojma. Ljudi, trenutno je, mislim, ček, sad ću da vidim, znači, ponao sam dva telefona, ponao sam GoPro kameru, ponao sam laptop, vidjet ćete sve. Znači, trenutno je, ljudi, 12.48, nedelja, znači, nedelja se najmala! I ljudi, prehajpao sam, znači, snimam video gdje idem stopiranjem sam na more. Pre svega, daj Bože, znači, molim te Bože da stignem živ i zdrav u Crnu Goru. Druga stvar, znači, idem sam, moram tamo naći neke drugare, drugarice, devojke, otko znam, babe, žabe. Baba 20 godina i ja driftujem u klubu. Znači ljudi, moji trenutno se nalazim u Futogu, znači dosta vas zna da ja živim u Futogu, ja živim i dalje u selu, razumeš? I neki ljudi mi dalje prozivaju po gradu, Sime, si normal, seljačina, živiš u selu, si so mala iz Futoga, kao što živiš u selu, kao ti imaš milion subscribera, kakve to ima veze, burazaru, ja sam i dalje isti, meni u selu najlepše, znači selo, najbolji život. Tako da krećemo iz Futoga, to je, znači, to nije selo, to je grad kod Novog Sada. Tako da, to je to, ljubi vas, brat. Ne znam, brate, kako će biti, ko će me zustiti. Zamisli, zustiti me neka baba me voze, razumeš, i slupamo se negde, odem u kanal. Dosta njima sam rekao, drugarima i drugaricama, da ću snimati, čuj drugarice, nemam nijednu drugaricu. Znaš da bih volio da imam drugaricu? Ja nemam drugaricu da ja pričam, da ja kažem neke stvari. Ja tražim drugaricu, ne devojku, nego drugaricu. I ljudi, šta se dešava, mnogima sam rekao za ovu ideju i rekli su kao, brate, ti ćeš putovati 2-3 dana, ovo ono. Sad ne znam, zamislite ljudi, stvarno mi bude trebalo na primjer 2 dana. Znači, treba prvo da idemo do Novog Sada, do centra, znači trenutno smo u Futogu, onda za Beograd, pa nemam pojma, valjda za Čačak, Zlatibor, Prijepolje i onda ulazim u Podgoricu, Crnu Goru, Nikšić, ne znam ja. Ljubi vas, brat, ne znam šta da kažem, prehajpovan sam. Inače, vjerojatno ću morati popiti 1-2 ječma. Tako, gospodine, moram jedan ječam popiti. Da se opusti. Ja, klima glavom čovjek. Stvarno ljudi, morat ću 1 ili 2 ječma malo popiti da se opustim, zato što ko zna, brate, kod koga budemo ušao u auto, malo će, imaću tremu, imaću malo, znaš, ono, otko znam, ulazim kod nekog auta, ne znam ni ko je, znači. Tako da, ljubim vas, brat, nadam se, znači, da ovaj video može sakupiti 100.000 lajkova, jer nismo dugo imali 100.000 lajkova, a ovo ako bude na 100.000 lajkova, ja ne znam, brate, onda stvarno, respekt, snimat ću vam još jače klipove. Najbitnija stvar jeste da udarite ono crveno dugme subscribe, znači trenutno smo na 1.600.000, 1.060.000. Ajde ljudi, posle ovog klipa, znači, svi vi, voli vas, ljubi vas, brat, Simi, nemojte, molim vas da me zaboravite zapratiti na Instagramu, SimiSFVS, stavljam svaki dan tamo story kako treniram, kako jedem, kako blejem sa ruskinjama, znači ljudi, zapratite me SimiSFVS, SimiSFVS i zapratit ću ja vas. Ajde, vićam, fake night. Ljudi, šta vam kažem, trenutno smo na stanici, nedelja je, nema nešto prometa, nema auta, ali čekamo, znači, stopiram do Novog Sada. Inače, da, ponao sam i iskreno i dosta para, to je ponao sam skoro, ja mislim, 1000 evra, zato što treba da snimam klip u Crnoj Gori, 5 evra vs 500 evra. I razumete, treba će mi para za klipove, ovo ono, tako da, ljubi vas, brat, puno smaram, puno duže, ovaj klip će trajati 2 sata, idemo stopiranjem na more. Voli vas, brat, čao. Sada mi zustaj. Šefe! U, vidi stao, brat. Šefe, ili ideš? Ili, čao, ili ideš do Novog Sada? Idem na more, stopiranje, pa. Hvala ti što si stao, legend. Sve najbolje, čao. Obukao sam i trenerku, bukvalno crkavam, znojim se, ali ja obotao mi jem. Samo je ovo pokazao. To je ta Gigi. Niste? Ispet stalo čovjek. Dobar dan, izvinite, ali možda idete za grad kojim slučajem? Ili idete za grad kojim slučajem? Aha, važno, hvala, izvinite. Iskolirali, brać, nema vez. Dobro, mislim, razumem ljudi koji bukvalno samo prođu kad stopiram. Možda misle vidu ovu budalu, znaš. Svašta se danas dešava, tako da skroz mi je jasno kad ljudi nestanu. Uopšte ne hejtam to. Ljudi, da, stopiram u policiji, ja sam najče star. Stopiramo policiju. Respekt za policiju. Kako je samo ima? Dobar dan. Dobar dan. Jedno pitanje, idete možda za grad, idem stopiranjem na more pa... Druže, ne idem, imam posla ovom. Aha, izvinjam se. Ćao. Druže, ne idem, imam posla. Kakvog posla, bre?
Ono, ima i dobrih policajaca, to sam provalio, brate. Ali ima onih nekih, ne znam, moj Botonga dobro ide da radi po svoj posao, mislim ja. Ne hejtam. Ali ladno sam zaustavio policiju da me odvedu do grada. Baš me zanima da će otići desno ili levo. Levo je, aha, otišao je desno, nije slako, otišao je desno, desno je tu za futog. Razumem, jasno mi je. Evo ga ljudi, neki Passat. Meni će ceo klip biti u futogu dok stopiram. Jebiga. Evo ga, stao je, brat. Kako respekt, ljudi, postoje. Bajke. Ćoš. Ćoš, je prijel, ideš možda za građu? Može, izvini. Ajde, Audi. Evo ga, ljudi, napokon pešaka, neki 10 minuta, stižem na tu stanicu gde, kao što vidite, mnogo je veći promet. Znači, stalno prolaze auta, kamioni, šleperi, zezancije, tako da nadam se da ću što prije naći nekog da me odvede do centra Novog Sada. Niko se sad stajao. Taksista, tu jest ne, ali ako hoće besplatno. Ćao šefe, ja idem na more stopiranje, pa jedino besplatno do grada ako možda me odvezeš. Ajde, molim te. Šefe! Do grada, besplatno! Audi, kad bi stao, koji respekt bi bio, ko Nemci. Audi, please, stani, vrati. Do grada! Vidi, je li moguće? Čekaj, ja da me gledam! Čekaj. Au, možda me ubije čovjek. Dobar dan, idem stopiranjem na more, pa je li može do grada neko? Može! Respekt, hvala puno. Ja ne mogu da verujem. Ček sam. Ne možeš da veruješ da sam ti ja stao. Da. Hvala vam puno, gospodine, moje ime je Bojan. Bojan, hvala vam od srca, opa. Čekaj, vidi. Nećeš nas sad nešto opljačkati? Nema! Nemam ništa, ne. 25. Eto. Idem do Crne Gore stopiranjem, snimam neki video, kao. Do Budve. Aha, do Budve? Da. Sad, živi mi kažu da ću stići možda kao za 2-3 dana, ali kao da mi niko neće stati. Mislim, i čekam tu 20 minuta, već niko nisam. Evo, Novog Sada stiže. Svaka čas, hvala vam puno. Koji je tu Audi? 7. Mnogo lepo. Ljudi, znači, evo ga, u prvom vozilu smo u Audiju. Još jedno hvala puno gospodinu što nam je stao, tako da idemo do Novog Sada, pa se čujemo. Respekt. Onda, oni ne znaju je li ideš da Beograd ili ideš da Žabanje, razumeš? Da. Da imaš neki papir pa da napišeš sebi BG. Tako je. Kako se tako krenuo? A krenuo, bez veze, pa da im daći nisam mora. Ništa se nisam... Pa te stigneš, a? Pa da, ništa nisam organizovao. Ponosno sam... Šta radi? Pustili su te mama i tata tako da krenuo? Nisam im rekao. A nisam? Rekao sam... Da. Znači, vidjet ću na YouTube. Pa vidjet ću, da. Rekao sam im da idem vozom sa kamermanom. Onako, Crna Gora. Ajde da vidimo alternativne rute. Ne znam, Novi Sad, Beograd, pa... Ja sam prije dana išao na more sa mojim autom, ali sam zaboravio kako idu te rute. Sada si stopirao i da si rekao da ideš za Minhin, mi bi te vozili. Zamisli tebe. Da. To bi bilo bolje. Kaže, ljudi, idem za Nemačku, ali? Putujete sad za Nemačku? Ne. Sad smo došli. Aha. Evo nas ljudi na pumpi, stigli smo kako bi uzao, znači čovjek mi je dao sad da napišem neki karton, ne znam, Beograd, Čačak, Zlatibor, Budva, znači ono da bude mi lakše da stignem. Dobar dan. Izvinite, li imate možda neki karton i flomaster da napišem? To moraš sviđati. Nju, stručnjak. Treba mi karton, idem za Crnu Goru stopiranjem, pa mi treba da napišem Beograd, Čačak. Bilo šta, papir neki ili nešto. I flomaster neki, nešto. Pa, može jedna strana kutije, da. Uzet ćemo bueno ovoj ženi i čovjeku crni bueno. To će biti kartone i flomastera. Svaka čast. Ovo će imam tri markera, ali nisu crni. Nema vez. 327. Dinarima. Evo ga, uspio sam. Jesam. Evo, ovo je za vas. Nisi sve. A neka, imam ja, spremio sam jedan sandvič, slobodno, to je za vas. Evo ga ovako, piše Beograd i Čačak. 8 na Čirilici, Čačak na Latinici. Pa da.
hvala vam srca, ne znam šta vam kažem, sve najbolje. Hvala puno, hvala. Doviđenja. Može, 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 hvala. To ćemo odraditi ono da niko ne zna. Neće niko znaš. Hvala vam, doviđenja, doviđenja. Ljudi, ovo je nerealno, znači pogledajte, legenda. Dobar dan. Evo ćemo ljudi stati. Autoput ka Beogradu. Dobro mi je čovjek rekao, dosta savjeta mi nekih dao, znači na primjer za ovaj karton. Ja se ništa toga nisam ni setio, nisam se dobro ni organizovao, ali nema veze, znači najbolje je kad se spontano ide i to je to. Sve u svemu, puno mi srce. Stvarno, prodobri ljudi, tu koje vrati staje, možda idu za begem. Samo stao čovjek. Kako? Aha, policija ga zaustavila. Ja srećam! Ovdje ću stopirati, ovdje je kao taj stavište, ovdje valjda za bus. I tamo je tabla za Beograd, znači desno se skreće za Beograd. Čovjek mi je dao savjete, znači da ovdje na autoputu zaustavljam, razumete? Ne negde u centru Novog Sada, razumete? Sve najbolje, Srbijo! Legenda, to je to. Idemo ljudi, stopiramo. Znači stavio sam oko Beograd, na ćirilici sam napisao, tako da ako su stranci neće mi skontati. Ljudi, stopiramo za Beograd sad. Šta mislite, koliko ću čekati? Znači, na onom glavnom putu uopšte nisam puno čekao. Za Novi Sad, sad ćemo vidjeti za Beograd. Kontam do... Ajde, džip, stani, brat, ajde. Ajde, bege, bege, bege. Beograd, ajde. Ajde, stanite, šta me, teško čoveč. A dobro, dosta njih je onako zajurcano, razumijete, vozi 120, iako je tu radar, brate. Ovo, i sad on dok stane, razumijete, ovo treba baš imati volju neko da stane. Ajde, ajde, ajde. Please. Čajat. Ju, ljudi, ovo uopšte nije lako, već 50 minuta sigurno stojimo ovako i niko. Ništa ljudi, ja vam se javljam kad neko stane, nema veze, mora pozitiva da vlada, mora pozitiva da vlada. Inače, pogledajte, znači nevreme danas, javili su kišu i sve, ali zato sutra, ako budem stigao lepo na vrijeme, znači danas je nedelja, ako sutra ponedeljak stignem, sutra 3 stepeni u Budvi, tako da, brutalno. Znači danas je ovako loše malo vrijeme, ali mislim, dobro je pa ne pada kiša još. Ajde, Škoda, brate. Šta ćete vi sa vašim Škodama? Ajde, brate. Ajde, please, jebe. Neki pola sata ovdje stopiram i niko. Inače, zgotivio sam se jako dobri policajci i rekli su mi kao... Kao kad mi budemo zaustavili nekog, pitat ćemo kao da li želite kao da odvedete ovog malog momka. Ovo će da me voze, a? Au, respekt. Hvala puno! Kakve legendi policajci. Znači, ljudi policajci su prvo zaustavili ovog Mercedesa i onda su... Izgledat će me vozniček. Ćao burac. Nije problem, ne vozite za BGA. Svaka čast. Samo sad čekaj se. Važi. Kako braće, ne znam se ko je bolji. Ovi policajci ili ovo braće. Ja idem onda za Čačak, vi možete mene u Beograd, a? Može, mi idemo. Super. Može, može, može. Hvala puno braće, pola sata ovdje stoji. Aha, važi, važi. Znači ljudi, i dalje postoje dobri policajci, hvala. Aj, dobri ljudi. Ćao, burac, moj ime je Poen. Ej, Marko. Ej, ti i ja se nismo upoznali, legenda. Poen. Drago.
ti malo za haosom pozadnju. Ma ne, opušteno, znaš kako kod mene tek, brate. Kod mene još gore, verujem. Ljudi, idemo za BG. Idem za Crnu Goru, Budvu, ali za BG sad prvo. Stopiram kao do Crne Gore. Sada kad se približimo u Beograd, ona će te pitati tačno gde šta. Može, bilo bi dobro tipa na neki autoput za kontaž za dalje tamo. Sad, gde god, brate? Usput da provalim. Može. Miloš. Ali ne znam gdje malo ti je izbacio, ti bukvalno misliš ono pored puta opet da te izbacio? Isto pa tako da pored puta negdje kraj Beograda već znaš da bude fazon. Ajde, provalit ću se da uspjeti. Prvo me vozio Audi od toga do Novog Sada, sad Mercedes. Respekt. GG. Znači pola sata, brate, trnula mi u rukavi, evo, niko neće stane. Hvala vam puno. Znači kad te primijete, ako ono, kasnije te ono love u vidno polje. E i to, da, ali tu je, razumeš, stane. Moglo da stane, znaš, zato sam ja tu stao dobro. A nas su i tamo zaustavili, tako da sam... Vida sam, da. Koliko ste vozili brzo? Neko... 80, a vozio sam 90. I je li pisao kada ste bilo? Prtica oko ovog. Aj, je, pa tu sam bio zivicu, no, pokolo, pa sam ono prošao. Super. Koji ste godište, braće? Ja sam 95. Stvarno, ti? 91, ti? Ja 98. Ti delaš bre čovječe kod 98. Boga mi, 91. Čime se bavite, braće, šta radite? Studirate, ne? Čuj, studirate, pa vi završili ste tako što reći. Zavisno, ko medicinski fakultet, brate, studira se do 30. Ko je? Studira se, to. Studirate, a? Ma, ne, rekao programer. O, svaka čast. Godine. Ima ljudi za 30 godina. To jeste da studiraju. Testiram ovo što programeri napravi. O, sračno da napravi, misliš. Testiram softver i to. Aha, super, super, čovječe. Ja sam teo da budem programer i Ćale mi kupovao knjige za programiranje kad sam završio srednju. I vidio da ne učim, nije imao leba od toga i onda sam krenuo da snimam za YouTube i to je to. Simi. Simi? Da. I 2015. brate, sam već otvorio kanal, ima 8 godina i... Kad sam završio srednju, šta ću, kako ću, kjev, ajde, fakultet, Ćale, Marali, snimaj za YouTube, vidim da ti to ide i nastavio i sad, super mi ide. A i neka tako stvar kad sam namestila, kad vidiš da ono ide i ono... Tako je, tako da. Ali sam baš htio da budem programer, iskreno, to mi je, dobra je lova jedina, znaš, zbog toga. To da, to uvijek ono stoji. Ali na kraju krenu uvijek ono najbitnije, vrati, šta imaš ono i za bolje tamo ovo raditi. Ej, to. Treba raditi nešto što tako je, što te čini srećnima, ne nešto na silu. Mislim, pazim, nije loše ni raditi nešto na silu, pa doći do nekog, razumeš, levela, uzeti neku lovu, pa, znaš. Ja sam radio, brate, preko leta stalno, znaš, išao na njivu, brate, i ono bilo sve jedno. Znaš, tako ću, brate, sve, ja volio kad su mene moji lovili tamo da im kupim bere maline i oko par krompir, da ikad bilo sve. Ali dobro su to je zemljici, maline. Nisam volio, ali opet ovo... Ja volim fotiku. Jeste, ne treba ni stalno za kompom, brate, ja otišao kod fizioterapeuta, našao mi 50 čvorova, kaže, rip. A to ti je kao kod ješ kod majstora praviti 50 kvarova jer hoćete da platite. E, ima ih, da. Ali, jeste, treba neka fizička aktivnost kad sediš mnogo, to je neminovno. Ja, brate, kad bi išao na Tajland, uzao bi kuću, znaš, tamo na mesec dana bi rento s bazenom i to je to čilo bi. E, pa to. Bila me neka kineskinja u klubu, brate, zaustavila, nešto me počela smarati. Kad sam ja vidio da je ona 2 metra, ja sam samo otišao, neko, ovo je neko. Kineskinja od 2 metra? Pa, 2 metra, mislim, verovatno nije kin, znaš. Verite se ti bil najpribližniji toj visini. Šta je najpametnije, pumpe ili? Ili isključenje kontra za čačak, na primjer pravo da stojim tu negdje, ovdje će stati neko. Šta znam? To da, ali više da zbog sunca da se tu ne praviš ovo. Jer za pumpu mora bi s nama skreš kod Beogradu, pa bilo nekoga ko ide ka čačku da uhvatiš. Ali se razmišljam da li neka pumpa. Da, hvala ti puno, legenda si. Ništa, pripazi se ovako, pa uživaj. Hvala puno. Ako šta treba u Novom Sadu, ako nešto zove. A, pa naleti ćemo uspjeti. Ajde. Samo ranjice. Ej, tako je, samo to. Hvala puno. Hvala, Boris. Ćao.
Stigli u Beograd, ljudi moji, znači stigao sam sa batongama, znači stvarno su dobri momci, jako normalni, skroz ispričali smo se, bukvalno ceo put smo se ispričali, jako mi je brzo prošlo, evo do Beograda mi je prebrzo prošlo. Ovaj levo batonga što je vozio je isto ono, kako da kažem, ono dosta putuje, tako je bio, ne znam, na Kubi, bio u Americi, baš su gotivo burazeri. Tako da, ovim putem još jednom da im se zahvalim. Ljudi, sve o svemu, znači sad vamo desno je iskretanje za Beograd, a pravo je za Niš i Čačak, tako da ću ja morati tu negde pravo da stopiram za Čačak. Do Čačka nam treba nekih sat vremena, tako da nije puno, ali džiži vrat. Ej, alo! Majko ti! E, on svira! Morat se malo hajpo, morat se malo da zvuči pozitiva sreća, ali onda ljubite vrata, znači svi ide da mora stopiranje, ne mogu da verujem. Nadam se da ćemo stići. Sve u svemu, u rancu, ljudi, imam neke sendviče, tako da morat ću negde stati da jedem, da li u Čačku, da li sad, jer nisam ceo dan ništa jeo, znači ništa. Ustao sam, brate, oprao zubi, istuširao se i nisam se umio, veruj mi. Evo ga, ljudi, znači, stali smo vamo na ovo mesto gde se ide pravo za Čačak. Mislim, ide se i za Čačak i za Niš, ali eto, znači, Čačak stavljamo vamo. Jako je loše što je rozi, niko ne vidi, brate. To je jako loše, nemam neki marker, uopšte se nisam pripremio dobro za ovaj video, ali nadam se da ćemo stići živi i zdravi do toga. Znači da, ne vidi se uopšte ništa, gleda ovo, broze, nije bio marker crn na pumpi, ali nema veze, ljudi, znači, ko zna, brate, kako će biti ovo. Teško da će neko stati, brate, Čačak. Dosta stranaca ima, jevac. Ovo su bukvalno sve strane. Ovo je strana registracija, strana vozila. Ajde! Ajde BMW, ljubite brat, ajde! Čačak! Daj, stani jebat. Znači ljudi, odlučio sam ovde da stojim i da stopiram za Čačak. Vidio da, gde juriš bre? Oj mi mahneš, šta mi mašeš od mahanja, nemam... Ne mogu otići od mahanja nikako u Crnu Goru. Ljudi, ako ovo bude uspešan video, možda se čak vratim avionom kući. Šta mislite? Da počasim sebe. Ako uspemo, naravno. Aj, komiončio! O! Markoviću! Ništa. Sunce ubija, brate. Znači, dobit će ljudi sunčanicu. Ovo nije realno. Znači, čekamo, nema veze. Za pola sata neko da nas ovaj... Odveze do Čačka, super za sad, super, znači... Stani! Ne znaš ko te juri! Evo, neki teo da stane, brati. Dosta ljudi me prepoznate kasnije, kao, mislim. To mi je isto super, to je ono dobra prednost, što... Prepoznaje me ljudi, pa kao neko bi mi odvezio... Brati, Čačak! Ste normalan! Ljudi, ne znam, zezno to jako. Znači, pravo se ide za Čačak, vamo desno za... Uključenje, da, mogu i ovako, ovdje da stanem, čekaj. Ovdje je dobro jako, zato što ovi ljudi koji idu pravo ovako, uglavnom to koče. I onda ih mogu i pitati onako, a ovi su već u naletu i neću da stane, boli huo. Da on iz pete, brate, prebacio u drugu. Ja idem, ja ću skočet! Uf, ništa ljudi, ajde sam malo da promijenimo lokaciju, znači nadam se da... Stižem uskoro i do Čačka, ljubim vas, brate. Žena. E, ovo je sad, ljudi, iskreno zajebano, zato što ja i kad stopiram i da zaustavim nekog, kako može neko da stane? Znate, nema, na primjer, neki deo gdje mogu auto stati. To je zeznato. Viš, ovo je rizično i po mene, brate. Ja stojim ovdje, ovo nemojte nikako raditi što ja radim. Znači, ovo je rizik, brate. Vidio ovo. Čovjek, pretrčem malo. E, ovdje ljudi nije loše. Ovdje nije loše, pa stanu tu negde. Aj molim te, aj molim. To! Bravo, braćo! Ovo, samo da izvam za Čačak, molim te baš. Dobar dan, gospodine, hvala vam puno, pre svega što ste stali. Jel idete možda za Čačak, molim vas. O, jel mogu s vama, molim vas. O, kakav respekt, brat, ja ne mogu da verujem. Legenda čovjeka. Ja ne znam ovo. Evo, pre svega da vam pružim ruku. Hvala vam puno. Ovakvih ljudi danas je rijetkost. Ima samo u Kini dobrih ljudi. Eto. E. Ući uspeti. To je to, samo sekund. Opa, to je to. Idem do Crne Gore stopiranjem, pa... Krenuo sam iz Futoga. Pravi se.
To je to. Hvala vam puno, moj ime Bojan. Ana, drago mi. Hvala. Opa. Moj ime Bojan. Draško, drago. Hvala vam od srca. Tu stojim, sunčanica me zamal nije udrila. Da vidio, odmah mi se složio, život, tako daj, brate, moram da ga spasim. Da, ali ne mogu da verujem, znači baš kažem, prvo me zaustavio Audi, pa onda Mercedes i sad BMW. Znači, GG. To je to. Super. Stižeš u Ferrari. Trebalo bi tako, da. Ja si rekao, gdje ideš na more? Idem na more u Budvu, stopiranjem sam i to je to. Nemam nikog, mislim, ne idem kod nikog tamo. Pa idem da upoznam možda neku devojku neku. Avantura. Avantura, da. Kako? Malo presipan gorivo, Beogradu na pumpi, djevojka, pa tu neka tvoja godina, da. Kuka potpuno u bedaku što nema nikakav frajer i sad tu kao drama, ona, da, da, da. Ona matura neka je savjetna kao kako da radi dečko, kako da je tu. Ništa, vratite me onda na tu pumpu, pa da ja. Ukojilo. Ali nema, ja i kad priđem devojci, sve, one su sve nešto, kukaju, a ne znam. Teško i naći pravo djevojku, to je problem danas. Nije danas, to je od uvijek, tako? Da. Ali opet ja mislim da se pokvarila male generacije i to. Pa jo, mi se sad još slobode i mi trebali da se da nisu. E, super, idemo za Čačka. Koliko će nam trebati do Čačka? Sati 20. Super, super. I onda ja kako idem dalje od Čačka? Možete da mi date možda neki savjet? Ja prvi put putujem sad. Pa idem do Užice, pa Zlatibor, da. Izađemo s autoputa da stopiraš. Da. Većina njih ide prava od Zlatibora je gore. Super. Ako možete vi da me odbacite tu gdje je za stopiranje. E, super. Okay, super. Okay. Svaka čast. Možemo i stati negdje na pumpu da sednemo, da popijemo nešto ili pojedemo. Ako ste zajedno, na moj trošak. Bio sam ja u Čačku, dobro je baš. Imam i prijatelje tamo. Sada prespaš u Čačku. Pa ne, ma idem, hoću što prije da stignem, da se brčnem tamo u more i nađem devojku neku i super. Crnogorku neku. Najmanji ima Crnogorku. Da, to jeste u Budvi, da. A ste stali ovako isto nekome kad stopiraju ili? Svaka čast, svaka čast. Mi smo stopirali kad smo bili gledali. E pa da, prije si išlo na more stopiranjem. Da, opušteno. Da, super. Dobro, pa je lijepo vrijeme, javili su kišu, ali super je. Da. Ne znamo što nas čeka tamo. Mi je krenuo iz Beograda, mi smo prošli, kad smo došli iz Čačka, tamo je bila kiša ko jesen, a ovdje je došli skupac. Super, dobro pečenje tamo? Najbolje. Šta je najbolje, jagnjetin ili teletin? Pras. To je to vrijeme. A, joj. Moramo kupimo, idemo za Čačak, ljudi, idemo u pečenjeru. Prvo da sednemo, da jedemo, kažu ljudi da je najbolja pečenjera. Ja vidiš šta mi je ostalo vode. Nema vode, mora uzmati. Al po čemu vam je najbolji BMW ovako? Udobnost, položaj. Ti pušiš, ne pušiš? Ne. Samo Tompus uzme nekad. Na svadbi. Ne, slobodno vi, ne smeta meni. Slobodno. Ne, slobodno. Znači BMW je najbolji auto. I onda ja budem preko puta i čekam za tamo. Super. Sedi pojedi nešto ako padne kiša. Da, hoću malo i piva popijem ovo. Vrati se unutra, nije problem. Da, jasno. Ali tu staje milijarda Beograđana koji ide na more na Zlatibor. Da. Naravno do Zlatibora da dođeš opet i dobro. E, kako ne da. Da. Ovo mi više ni ne treba, za uspomene ću čuvati. Hvala vam puno. Stvarno, hvala vam od srca. Moram se stiti. Važi. Hvala još jednom od srca. Ljudi, idemo da jedemo, znači stigli smo u Čačak. Žena će mi sprovesti.
200 sam. Ne. Hvala vam još jednom. Hvala. Hvala, ži. Hvala. Može. Hoćeš ti uzmi ovaj tanjir, a te i odobriš samo prigor, da ti ne pravi ovaj gužak. Može. Ili ćeš iza njega? Pa može, ovako ću. To je to. Kako, sve je rodi. To je to. To ti je neka kuštinica. Što mi je što tu se najsliju? Ma, ako se ne boliš na nje, onda svaka ti čast. To je to. Hvala lepo. Uživaj, prijatno. Hvala. Ljudi, prvo popijemo skroz pivo, pa onda ću krenuti jedan. Ovo izgleda perfekcija. Sad ću vam snimiti sa telefona da vidite. Opasno mi je izgleda. GG. Mnogo dobro izgleda. Pečenje batonga, ječam, tu je kamerica, pogledajte vidi stavak za kameru. Tu je šopska salata i imamo dve lepinjice, dva leba onako. Nije vruće, mini mana, ali dobro. Lebac onako. Nije wow, ali... Već nije ni bitan leba sa lajk. Gledajmo ljudi moji. A u kretine bata. Taman topo, onako, taman. Au. Ovo kida. Pa nije ni čudo što je puno, brate, i što 30 auto parkira. A, dobro, brate. Ima neki kečap na jednu iz... Šansi. Gdje imamo salatu, čuzi sam šopsko, ima luka. Tako da bit će to malo problem, problem puto sa sledećim ljudima, ali ne veze. Imamo, najbitnije mi je ko šopske ovaj sir, to mi isto najbitnije. Sad je sezono, paradajz u Hrastnicu, tako da imamo skroz korektna ova, kako se zove, šopska. Ljudi, gotovo. Znači, vjerojatno ima što neke ostataka koje mogu da se pojedu. Ali prilike, jeo sam, da sam se najeo. Iskreno ono, okej. Okay. Nije to do hrane ljudi, nego ja stvarno posle vremena mnogo jedem. Tako da mogu bi lagano još prasetine na 300 kg. Znači, lađare, brate. Tako da, ljubim vas, brate, uzim sam tu još jedno pivce. I to je to, čim popijem, malo još iskuliram, napunim se telefon i krećem ljudi, verovatno, ili iz Užice, Zlatibor, mislim to je taj deo. Gledao sam vamo na kako se zove, na mapi, znači 6,5 sati mi treba da budve autom. Naravno, tu je granica, tu ovo ono, naravno, koliko ću stopirati i sve, a sad je 5 uveče. 5 preko dana. Tako da, ja bih volio, iskreno volio bih sutra preko dana da stignem, znači, to je to, kad god. Samo da stignem, živi zdravo. Ljubim vas, brat. Idemo još jedan ječem da cefnemo, znači prazan tanjir, prelepo je stvarno, evo, iskreno, prasetina 10 od 10, jaknjetina 9 od 10, hleb 5 od 10, šopska 7 od 10 i to je to, pivo 8 od 10, eto, to smo jeli. Znači prasetina ubija, brat, koliko dobro, ubija. Majke, nekidam, noš da bi još uzim, ali neću. To je što ono putujem, otko znam, ali uzo bi lagano još. GG. Znači uskoro, kao što sam rekao, ljudi idu streamovi, verovatno uskoro pravim i pijani live i vraćamo megle i sve, tako da puno bi mi značilo da zapratite taj profil. I dosta nas me pitala kada si mi kada će opet majice neke, znači ljudi, planiram takođe uskoro, kroz nekih mesec dana, znači početkom avgusta, sredinom avgusta, izađe moje nove majice, znači da ne nosimo Gucci, nego da nosimo, vidjet ćemo, kriptristika, čas, bit će neka foril, vidjet ćemo, znači nešto će biti, tako da uskoro izlaze moje nove majice, ljudi, ne znam, znači, ne znam, ljudi, da sam rekao, imam tri sandviča u torbi, tako da to će nam malo kasnije, jeste, jer sam stvarno, ono, baš lepo, najo, sad kad skontam, baš, ono, GG, brate, da sam pojao još, pa da ne bi
Kako je še bilo? 1680 milijuna. Ja mislim, ja pretpostavke bacio, mislim 2,5-3. Da. Samo se hodim dinare. Evo, to je to šef. To je to. Nek ima. A malo je nek ima. Nek ima. Dobra je hrana, dobro si konobar, što da ne? Vidim se, ja nema na čemu. E, reci mi, za Užice, ali tamo idem? Samo ideš pravo. Aj, baš. Pa ne, ja stopiram, idem na more, pa zato. Aha, pazi, ovaj, kako se zove, znači, da ti je najbolje da staneš, da ti je veća frekvencija saobraćaja. Dobro, generalno i uda ti je ovdje kod ovog semafora, negdje ispod dole možeš malo da staneš, vidjet ćeš onda veliki znak, Kemo Impex. Da. Imaš onda pored jedan veliki parking, tu stani negdje i stopi. Može. Hvala ti puno. Ćao. Sve najbolje, odlična hrana. Ćao. Ljudi, dobri konobari uvijek zaslužuju, znači ono bakšiš, znači respekt za brata i jako dobra hrana, znači to isto. Ali mi je krivo, znate ljudi šta mi je krivo iskreno ovako, pogotovo u Srbiji na Balkanu, ajde kažem u Srbiji. Što kuvari ne zarađuju koliko bi trebalo zarađivati. Znači, kuvari, brate, onaj koji je batonga napravio, on isto treba da dobije bakšiš. Dobro, možda u nekim restoranima i kao dele bakšiš, ali kuvari, brate, mislim da ono, treba više, brate, da zarađuju. Jer oni prave hranu, konobar, isto respekt. Ali ono, ljudi, sve u svemu, znači u Čačku smo... Opa, dole mi se popela pratiti i jagnjetio. Lom šta je radi. Znači, ljubim vas, brat. Znači, idemo za Zlatibor. Užice, Zlatibor, bilo bi dobro, bilo šta. E, ček, možda ovdje. Nijem. Za Užice! Daj za Užice odmah da me neko odbaci, brate. Iskreno, ne stopira mi se, brate. Po pola sata, sat. Please. Nisam ga skonto, nešto je rekao da obrće ga. Ovako mi je pokazao, ne mogu da skontam. Užice. Užice. Ovo je Beograđani. Znači, ljudi, stopiramo. Hajde. Please. Evo ideš za Užice? Ajje. Evo idete za Užice? Brate, moram. Brat, znači... Dobro, ovo je jako dobro što me ljudi prepoznaju, mislim. GG. Neko će me odbaciti dušu cilj Zlatibora. Tu. Ma nema veze, može. Idemo s ovim batongom. Dobar dan, ja idem za... Dobar dan, kako ste? Idem za more, za Budvu, ali jel može duži cilj Zlatibor? Molim vas. Nemam gdje da ti stavim bus. Ej jebemo, ili možda da to stavim u gepek ove stvari? Pa puno je gepek, vidiš tamo, puno je sve. Ne može nikako, a? Pa nemam, imam 20 nastavaka. Ajoj. A bi volao sa vama da se provoze, dok li idete? Ja idem do Požega. Do Požega? Da. Baš, nema veze, svakako hvala vam što ste stali. Svaka čast, sve najbolje. Gospodinu je puno auto, tako da ne može da me vozi, ali legenda, znači šta, stala. Evo ga, smart! Najbezbednije auto, mogu dvije osobe da umru. Ks! Za Užice, ili idete, izvinjam se. A to da. Hvala svakako, ma ništa, bro, to već. Ju, koliko su dobri ljudi u Čačku! Ona se meni izvinjava! Respekt. Smart. Ništa, ljudi, stopiramo, čekamo, pa se čujemo ovo. Dobar dan, gospodine. Ili idete do Užica? Ne. Ja mogu ja s vama nekog, ne može? Ne. Vaš? Mogu je biciklista da nas odbaci. Trebalo bi nam 5 sati dužica i više. Tako da, ljudi, slabo ovdje, znači nikako, ne može. Ja ne znam, stopiranje ovdje, slaba priča. Ne znam da li da idem još naprijed, ali opet mora uvijek da ima neki sužetak vama, razumete, da ne napravim lančani sudar još. Ne znam šta radite, čekamo, idemo, Užice, Zlatibor, prekretnica, eno Audija. Užice! Dobar dan, ili idete za Užice? Aha, važi što. Ovaj brat, Užice. Aha, znači on staje tu. Užice, braćo. Pujebole. Niko ne staje. Dobro, nema veze, ljudi, nadam se da ću uskoro naći. Vidimo se!
Užice. Užice. Ovo ne znam da li staje zbog mene, ne staje. Ljudi, nisam snimao, ali ovaj baton ga je... Valjda stigao i ovo Zlatibor piše. To je pošto je Zlatibor ide. Dobar dan, gospodine. Dok li idete, idem na more stopiranjem iz Novog Sada. Idem do Zlatibora. Uuuu, brat moj, bi me povezao. Ajde. Brat. Stavio sam ovo na BlaBlaCar, ali još se niko nije javio, ajde. Da, ali ja vidi, nemam para, brate, nemam dio. Nema veze, upadaj, brate. E, brat moj. Ej, gdje da ostavim ovaj torbu i to? Vidje, može da se pore da možda radi. Aj. Ju, brat. Ček, glow, respect. Može, tu će. Pa tu ja mogu ispavati ako mi se bude spavao. Ne može, a? Šali se, šali se. Nisam siguran da si dobro zatvorio vrat. Ej, sad ću da vidim da. Znači, treba jače malo, a? Evo ga, jel sad dobro? A snimam putem sam na more, jel nije problem da snimam? S tobom, ajde. Daži. Hvala ti, opa. U kako će ovdje upade? Ja slabo u kamione. No, odmah na ovu lesicu. Aha. Opa. Ćao, brate, moj ime je Bojan. Ja sam Radovan. Hvala ti puno, brate moj, što me... Vlazi, ja malo samo da snimam, čisto ljudi. Evo ga, brate, Radovan nas vozi do Zlatibora. Respekt, ja iz Novog Sada krenu. Na stop? Da, na stop i već mi stalo troje ljudi. Mislim, evo, sad sam stigao do Čačka. Jel, tu ovoj prasetina i kod Branja. Kida, brate. Sjedo. Da. Odakle si inače? Ja sam iz Kraljeva. Iz Kraljeva, respekt. Evo, brazeri. Gde ste, braćo? E, da se vežem samo, da. Opa. Čik, ti radiš i glavu i ovo, bla, bla, a? Ma da, mislim, ja vozim kombi svoj, ide na Zlatibor gore, živim i radim, a inače sam iz Kraljeva. Super. I ja stopiram, tako s vremena nemam, pa ja sam juče došao stopom do Kraljeva. Idi. Jer trebao sam da uzem kombi. Da. Idi rodu. Gigi. Roda. I nju da povezam. E, a brate, reci mi, pa ima i dalje dobrih ljudi, mislim, evo, kao i ti, koji stanu, znaš. Znaš, eto i meni u Novom Sadu i Beogradu stali ljudi, onda neki stariji ljudi isto, čovek i žena mi stali. To mi se sviđa, brate. Mislim, pre su ljudi išli stopiranjem na more. Pre, ono da, pre 20-30 godina. Sad je to svima čudno i sad niko ne sme to da uradi. E, ja sam namerno, rekao, idem u Budvu, brate, da nađem neku devojku i... GG. Na, muškima je to dosta lakše, znaš. Da, to jeste, da. Žene nikako ne smeju to, zato što stvarno postoje svakakvi manijaci. Pričali su o tom opšte poznatom problemu bubuljice. Da, ja imam baš puno bubuljice, mislim jedem nezdravu hranu, to je možda problem. To je veliki problem, brate, jer ti sad, na primjer, ti si mlad, ja sam bio pre 10 godina kao ti sad. Da. I inače sam sa sela, mlečni proizvodnik iz obilju, sir, kajmak, znači sve od mlijeka. I pored toga kupujem u gradu kad sam, znači, volim mlečne proizvode. Ispostavilo se da mlečni proizvodi se ispoljavaju kasnije na koži. Jer u mlečnim proizvodima ima taj životinski kalcijum koji je u stvari nama nesvarljiv. I sad njega koža izbacuje. Mora ga negdje izbaciti, da. Tako je, naprimjer, sad ti šta god jedeš, što nema veze sa mlečnim proizvodima. Ako jedeš u obilnim količinama nešto što je eventualno štetno za tvoje telo, promenit će ti se miris znoja, jer će onda da izbacuje kroz znoj, kroz kožu. A ovo na ovaj način izbacivat će ti kalcijum, to su te bele bubuljice, to je stvari taj životinski kalcijum. Kada ti eliminišeš mlijeko, mlečne proizvode, mlečne čokolade, sireve, pavlake, razna kisela mlijeka i ostalo, posle godinu do godinu i po dana, šta god da pojedeš, nećeš dobiti nijednu. Znači godinu dana ja moram sad izbaciti mlijeko? Pa oko godinu i po dana minimum, meni je trebalo rođi oko 2 godine. Ali slušaj, to je akumulativno, ti sad kad kreneš da izbacuješ to, vidjet ćeš da će one se povlače polako i samo ćeš u nekom trenutku da vidiš, da skontaš, pa ja više nemam ništa na licu, nećeš imati ni na leđima, ljudi inače imaju i na leđima, i po rukama, i nisto si. Ali na primjer ima ljudi koji jedu sve živo, najgore, nezdravo, piju alkohol, ne znam ja šta sve, i čisto im lice. Je li to genetski? Pa, individualna je stvar. Da. Drugo puta. Evo ga, brate. Ništa, ništa! Ne, popi nešto, pojedi, jedi. Ej, nemoj da zezaš, bre. Ne, pojedi, nemoj me zajebavati. Nemoj me zajebavati, brate. Ja sam te povezao iz čistog gušta i zadovoljstva, dobar silik. Hvala ti, legendo, puno. Šta da ti kažem? Drago sve najbolje, također. Drago mi što se sreli, zapratit ću te na YouTube-u. Ajde, i ako kreneš da snimaš, imaš od mene reklamu. Mora, brate.
znači otvori mi sve lagano, otkud ćeš? Ajde, ja ću tu. Znači misliš da će mi stati ovdje ljudi, a? Blizu, koliko treba do Zlatibora još? Pola sat? Imaš do Užice još nekih 10 minuta, gore pola sata, 40 minuta. Super je. Ali imaš ovdje još nešto? Ne, to je to. I izgleda ovaj hoće da stane. Ne u mene! Dobar dan, gospodine. Do Užice, Zlatibor. Može Zlatibor? Ne može. Može. Prvo me iz Futoga do Novog Sada, jedan auto, onda do Beograda, do Čačka, onda me jedan čovjek treba voziti do Zlatibora, ali ipak je stao, nešto je morao da radi, evo sad vidio Užica. Koliko ima Užica do Zlatibora? Pola sata. I onda do Nove Varoši, koliko je išao? Do Nove Varoši jednu sat, možda i sat. I tu je već granica, da? Da nije baš. Do granice treba jedno 20. Super čovječ. Gospodine, hvala vam puno. Srećan. Sam dužan šta? Ništa. Da uzemo pivce neko da popijemo. Srećan put. Važi, važi, hvala. Evo. Svi, brate. Vitro reakcija. Gdje je vitro reakcija? Dobar. Ovo kaže, si dobar? Šta ste uzem? Još, ja, znaš kad sam ja ovo jeo, ovo je prije bilo dobro. Ja sam ljudi ovoj ribi cijel komali stalo. Respekt. I Fanta, a? Da. Znači, dodamo negdje za blema, a? A ne mogu gore nešto bolje. Šta bolješ? Tako nešto. Tako nešto, vidimo se. Ćao. Vidimo. Zlatibor. Ljudi, sad imam malo veća bleja ovdje jer ono sedim i stopiram, znači to je onako GG, ali slabo auto prolaze. Ništa, kad nađemo nešto, evo ga bim, daj molim te džip. Ali on se vozi sam, zašto mene ne bi povezao, mislim, nećemo nauditi. Nije sponzorisan, ali uskoro. Zlatibor! Ćao šefe, jel ideš Zlatibor ili tako nešto? Čajetina. Kako? Čajetina. Gde je to? Ajde ti, ona treba što je Zlatibor, ajde pa daj. To je blizu Zlatibora, da? Dobre, ajde. E, super, bravo. Evo da ti je sam brdo ti ide na Zlatibora. Ja, buraz, idem na more stopiranjem, pa zato. Sam upadaj. To, ajde, legendo. Bravo. Opa. Šta će ti ovdje, biješ neko kad te iznervira? Nije to to ljega, ne pojegaska. Bravo. Opa. Ćao, buraz. Ćao, brate. Hvala ti puno što si stao, legend. Samo ti si imao. Ljudi, Batonga, kako zoveš burazir? Dabac. Dabac, brat, nas vozi do Zlatibora, tu je blizu Zlatibora, neko si dijeli nas ona ograda. A, brate, Zlatibor ti uopšte na Čajetina, tako da bukvalno ti dijeli brdo, brate, brdo do Zlatibora, nema to ti posle do Zlatibora. A gdje ideš u more? Idem na more u Budvu, brate, stopiranjem od Novog Sada već stopiram. Značiš u Budvi, ja da ne bi ja. Što? Brate, dobro su devojke tamo. Ja to, naravno, ali bolje ide na Dubojanu nego Budvu, brate. Gdje je Dubojan? A da Bojana ti je dole u ulici? I to mi svi kažu odda malo, da Bojana, da svi da idem tamo. To šta, baš bolje, a? Po čemu? Prvo staj, po svemu, te bolje pički imaš dole nego da te na busa. Je, yeah. U Budvi fenserke, te skupio mnogo. To jeste, da, sponzoruši baš, a? znači, ljudi, Užicama smo, idemo sad, koliko nam treba tamo? Užicu smo. Da, Užicu. Znači, 20 km. Znaš da sam ja imao jednu devojku iz Užica. Kako zvala? Nina. To jest nismo bili zajedno, ali smo se muvali na moru, 2019. smo se upoznali i ona me kasnije ispali jer se vrati bivšem. Znam se. Pa nije to smiješno. Nina iz Užica, a? Da. Pa već ne znam, Nina, čekaj, koje godiš se? 2010. Šalim se. 2001. Od ti memorije toliko na telefonu od. Bravo, ima se, brati. 2001. mislim. 2001. Znaš kako, mi se muvali na moru i sve full, mi se, znači ono, to je to, brate, znaš, sve GG, jako normalna devojka. I ona i ja se slikamo, neka grupna slika, i neko objavi to na story na Instagramu i njen bivši dečko s kojim je ona raskinula, već znaš, ima par mjeseci, vidi kao, ova moja bivša se s nekim novim, znaš, većara, ovo ono, i on dođe iz Užica na more u Budvu zbog nje, razumeš, kao da se vrati, zbog, zašto vidjela da potencijalno, znaš, će ovo naći novog. I sjebe me, on je benga. Ne uzim, te jebi ga, nije lako s Užičanka, znaš kako kažu, nema pičke bez Užičke. Nisiš dobro, a? Da, pa ne, ja sam iz Užica, znam to. Upa, nisam, da, ja sam s njom se tu spanđao nešto, ali misliš da treba sam ovdje stati, ostati jednu, pa, dva, dva? Treba si, vat, treba si. Mada nedelje, vat, da je subota, pa ide, vat. Ima dobri izlazci to, a? Pa i onako, to i tam, vat. A kakve su ovako devojke u Užicama, o koji fazom su? Što? Ma, brate, kršve, jake, zdrave. Lepe, vat. GG. Ništa, ljudi, znači, putujemo ovaj deo. Lep, brate, ovo, znači, put za Crnu Goru, tako da čujemo se. Ćao. Hvala ti puno još jednom od toga što me vezuš. Ćao. Ti onda stanice, vat. Gdje? Jedan ti onda, vat.
onda posao mosta. Samo nastaš, bukvalno ti ode kod ovog lampiona. Da, da, da. Hvala ti, Buraz, sam dužan šta? Ište si mi tamo poslao, da si sveći put. Hvala ti, Buraz, puno. Hvala. Uzdravljen. Hvala, Buraz. Samo dužem torbu, brad. Opa. Ćao, Buraz, hvala ti. Ćao. Hoće mi stati neko ovdje za Crnogoru? Hoće. Ali nemam para, samo idem sam. Brate, mi možete povezamo gore do Kokinog Bruda. Gdje je to? Je li to blizu granice ili nešto? Nove Varoši, može, bravo. Koliko treba do Varoši? Do sata? Pa, sigurno. Može, do ja. E, free sve, sam dužan šta? Ništa, je, super. Možemo stati negdje da popijemo nešto, pojedemo ako ste za. Na moj račun. Odmah sam našao prilaz, ljudi, ali moguće ovo? Do Nove Varoši, dobro i to. E, odlično. Evo mogu staviti tu torbu negdje, tako? E, hvala. Znači, Nova Varoš i onda je tu blizu odmah taj granica, tako? Pošto se ja nešto slabo razumijem. Pa brate, imaš ti od Varoši, pazi, odavde do granice imaš sat i po vožnju. Pa nije loše, do Varoši sat i onda još pola sata možda, po granici. Pa nemaš do Varoši sat, Varoši će ostigne malo prije. E, super. Pa dobro, tu blizu se. Ja od Novog Sada stopiram. Bro, bro. Si, bro. Kad će meno? U jedan posle podne, 6 sati već. Brate, ti si to. I stopam se sigurno za... Sad sam ga zvao. De si kut? Ali ja sam još bio u Čačku i jeo pečenje pola sata tamo pio piva, znaš. Pa, napravio sam pauzu. Za pečenje imaš, a za pivo? Da, ne, šta se pa tako? Dobro, to je drugi vid, brate. Da. Ako ste zajedni da sedemo negdje na moj račun da pojedemo nešto popijemo. Jesi, ti ako ćeš da... Ajde, idemo sedemo na moj račun nešto da pojedemo popijemo. Ajde, molim vas, evo, to bi onako baš značilo. A ne, dobro, ne stižem do 12. Brate, ja ti želim sve najbolje. Da, hvala puno. Kako čekaj da te zapratim, brate? Ajde. Budem 1.000.000, brate. Brate. Simi. Kako? Simi. Simi? Da, sve spojeno mali. Prvi taj, vjerovatno, izaći. E, to je to. Ovo? Da. Subscribe. Vidi, bro, kuda. E, hvala puno. Ništa, bato, sve najbolje. Doviđenja, hvala. Ćao. Ljudi, ovdje je već malo hladno, ali srećom se jedan ponovo ovu trenerku. Znači, gornje nešto sam sve mislio, rekao šta ako negdje noćem bude hladno, tako da ponosam trenerku. A što je najjače, ljudi, je, nisam mi pokazao šta sam sve stavio u torbu. Znači, ja nemam ni gaće, nemam ni majicu neku, nemam ni peškir, nemam ni četkicu za zube. Ništa nisam ponao, ništa. Rekao je batonga da neku nisu u pumpu da idem, pa se čujemo tamo. I nadam se onda da ću već stopirati, da kažem, za Crnu Goru. Evo ga ljudi, znači po navigaciji do Budve bi stigo za 4 sata i 20 minuta. Naravno, to nije istina. Mislim, to je s autom sve full, a zavisi od granice. Nadam se da nije neka gužva na granici, tako su mi uglavnom svi rekli, jer nešto ne idu. Mislim, nije još krenulo ono full sezona i naravno još zavisi da će mi neko stati odmah, da ću čekati pola sata, sat. Tako da, trebalo bi, daj Bože, možda i do 2-3 ujutro da stignem u Budvu. Znači da izađem u klub ovo ono. Verite mi, ako ima klub 2-3 ujutro ja ću izaći, nije problem. I verovatno, to nisam rekao, spavat ću na plaži. Da, prvu noć hoću da prespavam na plaži. Iako imam dosta vrednih stvari, to je možda malo zeznuto, ali... Ne, već valjda niko neće. Ljudi, ljubi vas brat, znači u Novoj Varoši smo, idemo do Nisove pumpe, tamo je. I verovatno ću tamo zasjesti ono da popijem nešto, pojedem sendvič, što imamo ovaj u torbi. I posle toga krećemo opet da stopiramo za Crnu Goru. Daj Bože da stignemo sve lijepo, znači za sad je sve GG išlo, brate, vidjeli ste, baš sam upoznao jako dobre ljude i pozitivne, pričao sam sa njima, baš ono, nisu neki, razumete, NPC, ono, čekaj, MD. Ako možda i može neko odmah da me odveze, ja bi, ne bi pravio pauzu. Naravno, ljudi, postoji opcija da prespam, na primjer, recimo, eto, Novi Varoš ili Zlatibor, da se vratim, da prespam, ovo, vidite, 13 evra noćenje. Ali neću. Hoću, brate, iz Cuga da stignemo do Crne Gore. Inače, bio sam 2019. u Budvi sa Mitrom, ako ste gledali pre klipove, jako je bilo dobro, znači, obožavam Budvu, iako je tamo teški, ono, mislim, nemoralo, ono, devojek, sva šta radi, kao, šta je u Budvi, to ste u Budvi. Dođi, bre, na pilav, pa će ti pilav ostati u zubu, neš ga skinut nikad.
Zamisli kakve sve devojke postoje danas. Užas, užas. Znači, normalnu devojku jedino možete naći u biblioteci, u bioskopu možda, ako gleda s drugaricom sama. To po klubovima 10% normalnih devojaka, brate. Šta ja pričam ovo? Ljudi, ljubi vas, brate, evo nas na pumpi. Ajdemo, ljudi, kakav je sendvič. Mislim da je piletina, znači u hlebu sam stavio paradajz, piletinu, tako da... Ajde, pokasam nivo. Ti? Ja, ti, ja. Ljudi, iako stvarno nisam gladan, jedem samo da tipa tokom vožnje mi se ne budem gladan ili tako nešto. Znači, uopšte onda jareti ne prasiti da me drži da ja... Dobri sandvič. Evo i tu okrajku. Okrajk nešto znači. Svašno lepo. Domaći sandvič znači. Kida, brate. Sad stiže najteži deo. Carina, granica, patrola, prekretnica. Znači, sad nam to dolazi najgori deo, iskreno. Ali dobro. Nadam se da ćemo stići sve lepo, uredno, u Crnu Goru na more. Ljubav vas, brate, čujemo se kasnije. Tu sad ću još malo iskuliram, zapalim cigaru. Šale se, ljudi, neka cigare. To je to. Čujemo se. Osvenite uz video. Šefe, će mi ovde stati neko, idem stopiranjem do Crne Gore. Ću vam da ne ići kada idem. 9:10 uveče, ljudi moji. Znači, čekamo za Crnu Goru neko da mi stane. Najbolje bi bilo kamionđija, znači sad sam pričao s čovekom i kaže kogo ti ovde stane na pumpu ako je kamion, ako je kamionđija, znači uglavnom ide dole za Crnu Goru, tako da čekamo, ljubi vas, brati, jeo sam dobro, znači bukvalno mi prepun stomak i nadam se da stižemo večeras lepo u Crnu Goru. Ćao! Kada ću stati, brati? Jebo, let, ja ću, šta da radim, da pitam ovde nekog. Čačak! Izgleda je stao zbog mene, ne znam. Dorače, pitanje jedno. Ili idete za Crnu Goru kojim slučajem? Idete? Ja stopiram od Novog Sada, evo. Dokle ide? Pa, ja idem do Budve, ali sad... Ja ne idem u to pravci, ne vamo desno, gore druga granica. Pa bar do granice, pa da pređem peške granicom, pa... Idem na Jabuk. Jabuk, a? Daš? Ako ti odgovara. Ali to nije ka Budvi, tako? Ali imaš Brodareva, imaš Jabuku, pa ideš... Jel mi dalje onda Jabuka, pa Budva ili? Dalje, pa ideš preko njih, ti ćeš neki drugi, ali već ćeš ti večeras, znači. Miš da me niko neće? Ja hoću u Budvu da stignem do 2-3 ujutru. Ja nemam da hoće neko ili neće. Hoće. Pivo bi ja rokno jedno. Ajde, uzmi ti pivo, ja ću opasiti. Ne, ja čas. Hoće ti vi pivo jedno? Može. A koje vi pijete? Daj to. Može meni Nikšićka. Dobro. Ja, molim vas. Ja snimim devojci samo, može. A? Nije problem da snimim devojci malo tako. Nemoj mene, samo tebe snimaj. Dobro. Šta ti Nikšićka pijem, da snimaš? A ovako se kako pijem. Evo devojko, pijem pivo. Sa gospodinom živjeli. Živjeli. Nemo. To je to. Ovaj ti je lud, Mile, ako misliš da je normalan, nemoj... Šta sam lud? Ja zbog devojke dolazim u Budvu. Brate, ja zbog pičke sam izgubio mnogo stvari u životu. Vidiš da li se baviš svecom, ideš da jebeš ili da se provodiš ili ovo ili ono. Idem... Reci lepo iskreno, znači možete se biti manje će te košta. Idem da nađem neku devojku. Ne možda nađeš, ti već si krenuo da bi... Da bi je... Ne možda... Pravim da idem da napravim dete neko, Crnogorki. Čuo sam da su Crnogorke dobre za... Nemoj da ti ja napravim odmah 6. 100. Ali, što ti napraviš dete, ideš na adresu, čiju adresu, kome, šta, našao si preko Face, jel? Da nije bre, ja nešto tu idem i kod drugara, ja nešto tu snimam. Nemoj da... Duga je to priča. Brati. Hoće ti iskreno. Slušaj. Evo, hoće ti iskreno da kažem. Ja samo ti kažem nešto. Šta? Nemoj da me lažeš, počeo si da me muvaš.
Ja nisam peder, drugo, ja tebe lepo i fino pitam gdje ideš. Evo, hoću da nam objasnim iskreno. Reci mi, znači ovako, devojka, fezo, ono, tamo, to si ja zjebao sve, ja idem, evo ovako, znači, kroz dve rečenice iskreno. Znači, snimam za YouTube, time se bavim, YouTuber sam, ovo ono, i snimam klip kako putujem stopirajući na more. Znači, putujem sam stopirajući, eto, to je to. A jesi vidio što sam ja tebi rekao, možeš ili nemoj mene snimati, tako? Da. Pošteno. Nemoj, a koga si sad? Kako? Kad si rekao, zvaću te kasnije, šta? Koga? Samo si snimao. Ma, samo sam snimao sprnju tako nešto, pa nije, nego ne znam, da vama to odgovara. Ja to prošao, odgovara, boli me, znaš kako mene boli? Pa dobro, niste se videli, razumete, nisam ja vas nešto zabao. Zato što nisam dao da me vidi. Možda si malo upad. Idemo. Evo nas ljudi, idemo ka granici ili Prijepolje, kako će? Prijepolju, pa prema granici. To je zastoj na putu. Ide dobro, otišlo je već ovo pivo, ez. Mogli smo još jedno, ali nećemo, ajde, nema vezi. Idemo sad dalje. U, pa loše ovdje put nešto. Pa evo ti, pa zato ti kažem, znači da snimaš semafor ti je. Idemo, blizu smo granice. I šta mislite, mi niko neće sad stati u ovo vreme? Pa u ovo vreme je teško, ali da. Imajte nadu u sebi. Dakle, to je to. Idemo prema Prijepolju. Koliko nam treba? Jedno pola sata? Pa, treba na 5 minuta, 10. To je to. Blizu smo, pa se čujemo tamo. Ćao. Ćeš ovako? Može. Evo ga, snimamo. Radimo. Pošteno. Ulazimo Prijepolju. Skoro će granični prelaz. Ka Crnoj Gori. I ima priču sve ovo. Ima priču. Idemo. Malo po gasu možda. Pa može, ali ograničenje je do 50 km na sat. Ovdje ćemo da poštujemo. Malo pre si rekao da smanjimo brzinu, sad ćemo pojati tamo, nije problem. Kako vi god kažete, nije problem. A šta ćemo sad ako nas policija zaustavi pa kaže da je ograničenje bilo 50, a mi smo... Častit ćemo ih pivo jedno i to je to. Ne, nisu oni za pivo. Ovdje ide malo više od piva. Da. To ljudi stižemo uskoro, znači na granicu. Prelazimo Prijepolje se zove. Prijepolje. Da. I sada mi je baš sa desne strane uprava policijske stanice. I sad možete, ali ne znam da li toga da vidite jedno vozilo kao što se zove Fića. Eno je. Fića, gdje je Fića? Eno je, tu je Fića. Eno je Fića, nisam je vidio, jebem. Nema vez. Stavimo. A evo policije, da. Čila je. Ajde, vi ćete to da radite svoj posao. Znači ja ovdje stavim i stopiram. Ne. Možemo se vratimo malo u... Nazad. Da snim Fiću. A vi da snimite Fiću iz policije stanice. Može, poštajmo. Vidim je da ovdje. Evo ljudi Fiće. Jel vidite? Da, prava priča, milicija. Ništa više. Ima priča. Sad idemo dalje. Eto, oni duvane to. Da. Sad smo mi to uradili, na kvarno, ali šta da radim, takav je situacija. Jedan je život. Baš tako. Dobro je ovaj Audi, koji je ovo? A3? Ko? Ovo je Audi. Audi 2. Aha, dobro je. Ljudi, svi posjetite Mrčo Transfer Čačak, znači čovjek vozi kamion, opasan je batonga. Ili imate Instagram nešto da reklamira u Facebooku? Nema, Instagramu, ali... Na Facebooku, Mrčo Transfer Čačak, znači najjači čovjek koji me vozio i ništa ljudi, sad smo u Prijepolje, tako? U Prijepolju. Prijepolje, to je to, čekamo dalje da zaustavimo nekog da nas vozi i to je to. Hvala gospodine puno. Prijetno. Baš mi drago. Doviđenja. Simi SF duplove S. Simi SF duplo S. Simi SF duplove S. Simi SF VS. Ali to V duplove. Jesi li čula? Simi SF VS. Simi SF duplove. Simi SF VS. Načekat ćeš, a? Ne znam, sad. Žavim se vika, dostavljam, ne znam kako je to pomoći. A ne bre, opušteno bre. Jasno je teško ko da ti stane i da te... Nema veze, ako ne prispavaću, imate neki hostel ili tako nešto? Teško i to, a? Ima, ali... Pa ne, veze, bleću do 6 ujutro ovdje, šta im bali kurac? Žećeš od tako... A šta? Jednom se živi. Čekat će onda ove crnogorce i to je to. Znaš šta imaš gore u bisu? Zustaviš ovdje, nek ti daju ovi što rade tu
broj taksija. Da. I odeš u bis. Da. Prenoćiš, ali ne znam. E, pa to, možda ću tu opciju. 3000 dinara te bude. A je... Odeš u bis, to je čisto gore super i onaj pravo. Jasno, jasno. Nije ti daleko da uzet će ti taksiju. Pa to je pravo usput i odre. Evo Murija, evo Murija, evo problema. Uzet će ti taksiju. 200 dinara, razumeš? Ja ba. Ez. Ma hvala svakako, čekam pa ću ići. Srećat put. Hvala, hvala Burazir. Hvala, čao. Dobro veče, izvinite što se ometam ovaj. Jel putujete možda za Crnu Goru? Ne. Ne. Tuga, tuga Božija. Mi smo Prijepoljci. Znaš. Molite se Bogu i Bog će vas ukrepiti i daće vam putovođu do vas. Da, da, da. A nema nijedan kamionđija da stane, to je slabo. Ne? Pa ovdje na pumpi je. Da, važi. Izvinjam se, dođenja. Kako? Luka u pumpi, ljudi što naplaćaju, pitajte njih. Ja, ja, ja. A jeste probali voz? Ne, ma idem stopiranjem kao nešto snimam, zjebam se. Samo hoću da stopiram. Pa, dobro, pitaj ove ljudi, oni znaju kad, ko... Ljubim vas, brate, čujemo se, nadam se, kad uskoro nađem prevoz. Znači, već evo sat vremena sam ovdje i smor, ali nema veze. Stićemo mi u Crnu Goru, čao. Evo, braći iz BG-a, sad ćemo da vidimo. Samo da kažu da idu za Crnu Goru i da me povezu i... Sad ćemo da imamo. Dobro veće, jačino. Izvini, Buraz, jedno pitanje. Samo mi reci, jel idete za Crnu Goru? Do you speak? I speak English. English? I'm YouTuber, I'm... go to Monte... You go to Montenegro? Montenegro? Yeah. Karada. What is Karada? It's Karada. Karada. Next station, Karada. What is Karada? Is Montenegro? Kotor. Kotor? Okay. Please, I'm YouTuber. I'm have a million subscribers. I record... Shh. Ljudi, možda me odvedu do jaja. You going to Kotor? Okay. I'm YouTuber. And I going... I recording video today. I... Wait, my English is very low. Only stop, go to sea. Only, do you want, I go to, we go to Montenegro. Please. I'm translator. Okay. You, yes, yes. Please. Thank you so much. Kotor, Kotor. Wait. Čekaj, ljudi, rekao da može. Okay. Now? Okay. Yeah. Thank you. How much pay? Okay. Thank you, bro. Thank you. I'm good man. I'm YouTuber. Thank you so much. Ljudi, idemo kotor. Ljudi, možda sam ja najsrećniji čovjek trenutno. Znači, brat, thank you so much. Do you have Instagram, bro? Okay. Yeah, okay, sve je okay. Ljudi, znači, bukvalno sam i prišao bez veze. Turci i braća me voze do Kotora. To je blizu Budve. Može i bit ću i u Kotoru. Sve jedno mi je. Tako da, 3-4 sata nam treba. Ja sam najsrećniji čovjek. Wait, I going go to... Šta kažeš? Are you a traveler? Yeah. Okay. Come on with mini market, I buy. Come on. Yeah. E, vode me, brate, do Budve. Reko, vode me Turci do Budve. Majke mi. Lagano. Čekam tu sat vremena, čovječe, nikom. Ček da im kupim njima nešto. Come on, bro. Why? Neće ništa da uzmem. I tu idemo dobrim autom, brate. Gledajte, neki džip. Šta je ovo? Kurdaši. I'm Porba, going to Gring. Okay. Iako mi je tu laptop. Okay, thank you. Nice, wait, samo. Evo, ljubi, stavio sam torbu. Tu je to. Clio, brate. Opa, sorry. Kako se otvara? Sorry. Malo sam jače zalupio, ljubi. Oh, nice. Thanks again. You're very good, man. Thank you so much. Where are you from? I'm from Serbia. Serbia. Novi Sad, Belgrade. Yeah. Where is my beer, brother? Sorry. My Izmir, Istanbul. Istanbul? Marseille. Marseille. Nice. Right? Yes. Come on. Yes. Yes? Yeah, I'm joking. No. Green. Come on. Green. Evo ljudi, granica, stigli smo. Da vidimo šta će biti sad.
Passport. Passport? I'm Turkish. Turkish, Turkish. Rent a car, rent a car. Rent all this out. I sad za policajac. Čisti smo, ko suza. Karada. Boga mi. Ostrogan. Dobro. On red line. Red line, come on, come on, drive, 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 bro. Ljudi, prošli smo srpsku granicu, iako je malo bilo problema, mislim ne problema, nego ce auto su bukvalno pregledali sve torbe, ovo ono, pitali mene čime se bavim, pitali kao kakvi su to drugari, ja rekao, ma internet drugari, neko igramo igrice na Discordu, tako da, prošli smo srpsku granicu, srpska granica i onda chill, brate. Ja pričam srpski, dobro večer. Saobraćena, bro, car drive. Car drive. And auto rentan. Rente car. Evo Google, evo ga. Idemo svi u ovaj kotor. Da, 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 čuli smo da je ta... Da, sve, sve legit. Ne znam sad za njih, ali ja sam s njima, tako da ovaj... Jedan kod druga. Booking hotel, booking hotel. Do you have hotel booking? Booking? Yeah, imaju, imaju. Da. Booking, je. Yeah. Imaju, ajde pokažite. Je. Reservation? Yeah. Sad će dati reservation. Number reservation? Yes. Number or hotel. Ne znam ja puno njima, mi se preko igrica nešto skontali. Ma reko online, preko igrica smo se skontali, ja ne znam puno njima. Evo, rezervi sam hotel sve. Rezervi sam hotel sve. Sve GG. Pa to je to. Ma ne, leto! Airbnb, nema potrebe za tim, idemo samo i tebe. Da, imaju. Jasno. Imaju, puni su para. Imaju bre čoveče, 14 pro ima. It's okay bro. Kad sa mnom, to je to. Dobri su momci, sve je super. Da. Jasno, da. I am fixed. It's okay now. Thank you. Yeah. Hvala vam puno, sve najbolje. Ćao. Ljudi, znači bukvalno... Thank you. No problem, you're welcome. Znači bukvalno ljudi, da mene nije bila sasvim nespredno. Mislim, tako je bar žena rekla ne. Bukvalno sam ih ja izvadio, GG. Čujemo se ljudi, znači za 3 sata bi trebali biti u Budvi Kotor i to je to. Ljubav zna, ćao. Ljudi, pokušat ću sad da zaspijem i to je to. Znači još neki 3 sata. Now I'm going to sleep. No problem. No problem. Yeah, thank you. Good. Sleep. Može sve. Sipajmo, šta je ovo? Šta ti gledaj? Dizel. Ha? Če to u hirku završi? Ma brate... Spavao sam nimi dobro. I onda si laziš u Podgoricu, od Podgorice do Budve jedno sat, 20 sat. No, joj, skoro 2 sata do Budve, a? Da, onaj. Vidi, ja sam uspavao neki sat vremena u auto, ali ovaj baton ga u rupu si upao jednom. Znaš, mi vozimo, ja ovako spavam, i on rupa, znaš kako rupu upao? Direktno. O, direkt, brad, ja mi se pukla guma, brad. Čale se, respect, brad, my bro, no problem, bro. Ljudi, evo, puta do Crne Gore, znači, haos, brad, rade nešto suda, tako da...
kada ulazite uveče, baš bezbedno, ima dosta i rupa. Ja već sam to vam pričao. Ljudi, evo ga, stigli smo u Budvu. Tako da, sve me ovo podsjeća, ljudi moji. Ja sam 2019. da, i ova pumpa i sve. GG. Ovdje je McDonald's. Jel nije? Tako da, braće, idu za Kotor, tu će me negdje ostaviti. GG. Brothers, so much thank you. So much thank you for this. So much thank you. Thank you. Thank you, brother, so much. Ljudi, I'm waiting coffer. Vraća su me da budu, ali misle, evo, on je ustao, brate. Thank you so much, brate, gleda. Ljudi, stigli smo u Budvu, evo, braća, idu za Kotor. Znači, bukvalno, vidite mi po faci, verovatno, spavao sam malo nešto, junar, da liči, ko pokorena žaba, no! Ljudi, znači, bukvalno, jako sam umoran, i spavao sam tokom ono puta, malo mi je bilo i ladno, sećam se kad je ovaj baton ga otvarao prozor da puši pljugu i ja samo budim se, mislim ja nisam ni ono full spavao, nego znate ono kad uđete u mini san, znači usnuste, a i znate šta je real situacija, znači mini. Ja ustajem, ja gledam ono Budva, mislim vidim, rekao, it is Budva, on kao yes. Ja rekao, bro, naš, pošto sam rekao prvo da idemo za Kotor, jer nisam teo da ih mučim, da mi kažem, da me ostaje za Budvu. Jer me razumete. Tako da, GG. To je ta Budva, brate. To je to, čovječ. A? Da se radi, brate? Ja, brate, došao da se zjebam u Budvu. Šta vi radite u 3 ujutru? Brate, 4? Kući, šta ima, brate? Evo, pozdrav za vlog. Ajde, brate. Sada to je, brat moj. Ćao, brate. Ćao. Jeste našli neke devojke večeras, a? Pa, normalno, da, sad se idemo u apartment. Apartman, a? Da. Bravo, dakle ste? Makedonija, prilep. Makedonija, bravo. Prilep. Makedonci je najbolji ljudi. Normalno. Ej, ljubi vas, brate, otišao sam negdje da spavam na plaži. Ej, da nas ima u vlogu, brate, ajde. Ajde. Kako vraći iz Makedonije. Ljudi, znači, da, bukvalno, znam cijelu Budvu, znači, tek će reći, ja sedi, šta ti znaš Budvu? Znam, ljudi, iz 2019. bio sam u Budvi i bukvalno, sećam se, s Mitrom sam ovdje išao, brate, znači ono do plaže, a sećam se tačno gdje smo imali apartman, tako da jako mi je ovdje smo trenirali. Braća treniraju, big respect. Što je način, ima ljudi. A normalno, mislim, 4 ujutru, što ne je bilo ljudi. Ja sam znao da 7 ujutru, znate da budem ovdje. S obzirom da sam vam rekao da sam spavao u autu, mnogo sam umoran, znači mnogo mi se spavao, ne znam zašto, mislim zašto, cijelog tog puta verovatno. Znači u 1 sam krenuo, ljudi moji, stigo sam u 4 ujutru, tako da izračunajte koliko mi je trebalo sati da dođemo do Budve i ne mogu da verujem da je ovo uspešno, evo, znači bukvalno, malo mi je nerealno, brate, zato što sećam se da sam, kao što sam rekao već to, bar drugarima sam rekao da idem i svi su mi rekli kao, brate, putovaćeš 2-3 dana i nije to tako lako, ko će ti stati, ovo, ono. Okolno sam u 11-12 uveče uvatio Turke, brate, da me voze do Budve. Tu se možda i rima, možda, ne znam. Evo, braće, jedu. Ja, braću, nema veze, hvala vam svakako, ali idem na plažu spavati. Je li rizično? Što? Ko? A ko krade? Ka, pa ko? Ko krade, bre? Znaš kao? Ma neće niko, ljubi vas, brat, hvala puno. Sutra se vidimo, sutra izlazimo uveč u neki klub. Može. Ajde, stvarno. Ajde, ozbiljno. Ajde, dajte Instagram, ajde. Ovo su mi novi drugari u Budvi. Evo, gospodin prilazi i kaže, ima priču, 4 ujutru. Kako je, gospodin? Dobro? Brat. Ima priču. 4 ujutru Budva. Kako Budvi, jel kradu vamo na plaži i idem da spavam? Gdje ćeš da spavam? Spavam na plaži. Što? Pa, nešto mi dosadno, pa zato. Jel kradu? Pa... A ško to? Ko krade, bre? A ko krade? Ono me kome treba. A nije, idem. E, hvala. Tu da sedem pa da spam. Ne bi bilo loše. Moram idem se u WC, idem da šoram. Moram ići negdje da šoram. Znači, ovdje bi mogu da spam. Niko ne bi provio problem. Ja stvarno, ali i tu. Do koliko? Do 6 ujutru. Ne bi bilo loše, iskreno, ljudi.
A gdje onda da nađemo apartman? Naću negdje do 6-7. Možda, možda sad uđe. Koliko udaraju cijene? Evo sad došao, stopirao sam iz Novog Sada do ovdje. Evo, evo majke mi, sad me Turci vozili. Brat, legenda. A ti si taksista, a? Jes. Jesam, a ovdje sražava. Ništa, ajde da daćeš mi broj pa da se vozim taksista. Šta gledate koji kurac? Šta gledate koji kurac? Alice, maco, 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 lepe mačkice, hočkice. Ovako, ko me zustavio nije me znao. Znači, ja sam bio u fazonu, aj kao, neko će me prepoznat pa će me zbog toga voziti kao. Znači, bukvalno niko me nije znao ko me zustavio. Što je ono kao, respekt. Tu je to, gleda ovo, ja, tamo je bila jedna devojka, sjećam se, muvali smo i rekla, pa ja sam dobila, zato sam nervozna, tako. Onda su ovdje bile neke dve devojke, mi ih muvali nešto i one su počele da beže od nas kog je te San Andreasu. Ovoj, ja, gle, budva, najjača. Eto, ljudi, ovo, znači, negdje na plaži bilo dobro da spavam. Ljudi, sve u svemu, znači, puno mi srce, pre svega što sam stigao, drugo, ne mogu ni puno da pričam i da smaram i sad ne znam ja šta, hoću da odem da spavam na plaži, jako sam umoran. Čak bi bilo dobro da pitam nekog, vidio sam bolje neki čuvar ili to neki čovjek, da pitam na dušeku da spavam, to bi još bilo bolje. Aj, molim te da nije mokro. Jeste, malo. Ljudi, znači nisam poneo ni peške, nisam ništa poneo, ovo je jedino, znači jokara, brat, tu ću da spavim i staviš sam šorce, pošto je ovo malo mokro, ali tu batonga koji radi, rekao mi sad će da vidi da proba da mi nabavi neki peškir. Sada ti radiš ovaj sok jedan. Brat, ovaj sok, respekt, hvala. Ja ću ti vratit se ovo lagano. I, mogu ja naći kasnije apartman oko 6-7 ujutro, ili ima baba onih što govore, a apartmani, deco, ima? Možda kod autobuske. Kod autobuske, ja. Ja, super. Opasan, majke. Jagoda mi bolja, dobro je narače. Ljudi, idem da pokušam da zaspim. Ne da pokušam, da odmah ću zaspati do 6-7, pa se čujemo. Nadam se da me ujutro neće probuditi neke babe, brate, što će krenuti odmah da se sunču i to. Ljubav vas, brate, ne mogu vam pisat koliko sam srećan i što sve od deca, što sam stigao, sve što je full. Ja sam fu, što sam krivam ja. Evo neko prolazi. U 4.15. Idemo da spavamo, čujemo se. Ćao. Pola pet ujutru. Buši se. U budvi. Neko pravi decu. Sve stoji. Ljudi, 6 ujutro je, 6:05, mnogo zima jedan uvijek, znači mnogo mi zima. Probao sam sad na stranu da spavam isto, bukvalno mi leđa me, ono, hladno mi na leđima. Znači sve u svemu, paži smo. Nema još ljudi. Odspao sam malo. Gigi, brate. Budva, prelepo. Znači, bukvalno, sad mi je sve vrijeme u glavi da nađem neki apartman i da odspavam. Majke mi, neću i od puta i od svega, onako da se odmorim, full, onako da dobijem full energy. Tako da, ljudi moji, ja ću nastaviti da snimam vlog. Čisto da ne znate, ljubav vas, brat, tako da kontom da krenem, da nađem neki apartman i da odspavam ko čovjek. Mislim, nije loše ni ovdje, nego je ladno, iskreno. Znači, na ovoj ležaljci malo je neudobno, kad malo bolje skontam. A i ladno mi je, znači, bukvalno, to je problem. Nije loše bilo spavanje, ali opet, nije ni banjer, hladno je, nemam pojma i ovo. Nije baš praktično ovdje spavati, ali dobro. Bolje mi nekako na pesku bi, bilo bi bolje na pesku da spavam, ali nema vezi. Inače, sreo sam Batongu jednog, neće da se snima, rekao mi je da će mi uspjeti srediti apartman. I zvao si tako sad, ali ne, javljaju se nešto, tako 6 ujutru, jebi ga. I uglavnom, rekao mi je, ma spavaj brate kod mene, znači u apartman. Mislim, malo mi je glupo, ali brate, Batonga nema veze, daj mi na par sati da ospavam, tako da idemo. Gde si, brate? Tako da idemo u apartman Kondbu Razaras, kojeg sam sad sreo upozno i respekt za brate. Čujemo se kad dođemo u apartman. Evo, stižemo. Dobro jutro, ljudi. Ujebote, ledo, stvarno nije bilo fake. Šta sviraju ovo, brate?
Ljudi, svi mi brat, ja spavao mnogo dobro, sad je trenutno 11 jutro, čini mi se, sad ćemo da vidimo. Ne, još više čovječe, od 10 do 12, znači ljudi, čuli ste cijelu priču Batonga, jedan mi je bukvalno dao free njegov apartman, tj. Njegovu sobu da prespam jer on radi i ništa mi nije tražio za uzvrat. Bukvalno mi je dao free, brate, da prespavam i eto ljudi, naspavao sam se jako dobro, znači spavao sam tip od 7 ujutru do, eto sad skoro 11, nemam internet, gladan sam. Mnogo nekih stvari mora da obavimo, nemam apartman, svi mi u Budvi došlo stopiranjem, sve moguće, sve moguće. A znate šta je najbitnija stvar, što možda će se neko smeti, kao šta lupaš? Ljudi, ja sam sve vrijeme mislio u glavi pozitivno, majke mi. Pa rekao, znaš, zaustavit ću dobre ljude, bit će sve okej, proće sve dobro, neću imati problema na granici, primjer da je nešto da me smaraju. Bukvalno sam jako razmišljao pozitivno i sve onako, ma bit će sve dobro. I sve je bilo dobro, majke mi. Eto. Svi mi ono, kako se zove ono, priziva one manifeste. Znači idemo dole do šetališta, ali ja mislim prvo da treba pojedem neki burek. Znači, pre nego što nađem apartman sebi, ovaj, mora burek, ljudi moji, prelepo je vreme. Obukao sam se u šorc, majicu, ćemo sve to zajedno da kupimo. Ljubi vas, brat. Ja sam uplašio, jebote, fan koji je hejter i uplašio i sve. A ne, ja sam. Ljubite, brat, bre, šta ima? Aj mi daš taj trudni djete cijel dan da vozim. Aj, jebi ga, nije moj. Aj, molim te. Aj, jebi ga, aj, molim. A nije moj. Nije moj. Šali se, brate, aj slika. Ču, gledamo što je ovo zoveški vrt. I sve kada, šali se. Ne, evo kokoški. Na steroidima. Čiji, čiji, brate. Jedno kornjač. Pohovane. Jaj. Tu vidi ga, kakav preslag. Respekt, gdje je zmija ovdje nekako? Ali najjače kornjače, ljudi, najjače kornjače, gledaj. Čila, brate, moj. Sad kad vidim lava jebog. Gospođa, izvinite što spreka, je li ima ovdje neke zmije? Ima? He? Je li ima zmija? Nije. Njet? Nije. Je li iznet? Da. Pa zanima me, za mene jednu osobu, došla sam stopiranjem na more. Nemam baš nešto para, tako da, moj ime je Bojan. Bojan je stat, ali... Jel ima za dve noći? Ima, ali to su sobe sređene. Pa nema, pa ja nisam teo nesređene. Ne, nego kažem što kažeš, nemaš mnogo para za to. Pa dobro, neki popus nešto ono. Koliko izađe? Za dvije noći, znači po noći za vas dvoje 40-80 eura. Može, može, kupljeno. Mislim, čisto da imam prvo sobicu. Jel, kakve su komšije, su bučne? Ne bi trebalo. Ali ima soba za sam, ali dovešću vam možda neku ruskinju. Šalim se, neću, neću. Ne, nego imam dvokrevetne ja su sobe, zato... O, još bolje da se raspružim. Evo ga ljudi, znači, uzeo sam ovaj apartman. Što mislim da je sasvim GG? Pitao mi ljudi, bilo apartman, odmah da uzmem da ostavim ovu torbu. Preteška za leđe, znači nije mi dobro, ima svega i laptopa. Ovo je kupatilo, fino. Bitno da mi je čisto i to je to. Šta je briga? Ekstra sve, brate, baš sam zadovoljan. I vreme je za doručak, znači pekari, ovaj burek sam jeo pre stalno kad sam bio u Budvi, a onda ljudi idemo u ovaj euro shop, znači sve po 1 euro, tako da prvo mora da jedemo. Prednja strana uopšte nije masna, zadnja isto, malo, tako da nije nešto wow masan, ajde da vidimo kakav je, čekaj. Okej. Okej. Daj ljudima sunce, daj ljudima srećan, zdrav život, neće biti sresni. Daj ljudima burek, neće biti sresni, znači nemaš... Taman topo, onako mini vruć. Dobre, nema puno luka u mesu, to mi se sviđa isto. Znači meso onako, vidite. Svetlukasto, kao od piletine. Jako je lagan burek, uopšte ne mora puno da se švaće. Nije uopšte toliko masa, nije onako, da kažem, suvo testo. Znači, baš je ono, iskreno, oduševljen sam. Kao i pre 3-4 godine kad sam bio. Trebao sam dva uzeti. A da sam uzeo dva, jedno bi jedan pojel. Mozak, najgluplja stvar. Ljudi, što se tiče mesa, nisu sad nešto puno punili meso, znači ono, to čak i volim, ne volim kad je onako previše mesa, ili, na primjer, previše sira, znači volim onako mini.
Ja se sunčam, jedem burek, znači, da, uživaš. Želi. Ođenja, odličan burek. Ida, majke, ida. Idem sad da se opremim, treba mi ono, gaće, brate, i razumeš, majice, papuče, nemam ništa toga. Da vidimo. Opa, Christian Dior, brate. Ali ima priču, ovo ću uzeti. Ovo je prava priča, možda malo veća, ali, je li dobro? Ne. Bolje, manje. TZ Dorans. Može, može, ovaj, Deep Web. Sve najeftinije. Stigo sam u apartman, znači da vidite otprilike šta sam uzeo, šampon, četkicu, pastu, uzeo sam ljudi, znači ovo je ona ranja za 1,5 euro, ovo je šeširić iz prnje, vode, dezodorans, važne maramice, uzeo sam ovo, brati, za vino, što je jako dobra priča. Kad budem našao neko devojko da igramo karta, ono, primjer te dajem samo, šolju ovu, čega, novčanik i ovaj prelepi šorc, ljudi, Christian Dior, mnogo, mnogo mi se sviđa boja i naočar, to je to. Ljudi, idem da se tušim. Puta sam ljudi sav ono slomljen, mislim ono i majicu, brate, moram promijeniti, moram se istuširati, tako da idem da se istuširam, idem da se spremim za plažu. Lada ljudi, voda, ali nema veze, malo da se brčkamo, moram malo pocrnimo, čovječe. Šta je ovo? Pa, od majice, od majice. Ljudi, krećemo da se kupimo malo, tako da je GG. Znači, prvo se obavezno pokvisite, nemojte odmah da upadete u vodu zbog srce i to. Nije hladno ovdje uopšte. Jedna plijeka. Mora se jeta. Evo nas ljudi, znači uzeo sam pljeskavicu, GG, i da vidimo da li je to taj dobar ukus. Znači evo ga, ovako izgleda fino, tako daj da promovam, da vidimo kako je. Ovo je život, bukvalno. Ovo je strašno koliko je dobro. Majke mi. Neki poseban ukus pljeskavice imaju Crnogorci, bukvalno, ne znam. Na sreću. Ovo je srećna pljeskavica. Znači, Crnogorci pravi srećne pljeskavice. Ljudi, ukus mesa je brutalan. Lijepo je napravila ove priloge. Paradajza sam stavio, tako da... Sve u svemu... Kida, majke mi. Ne može nijedna pljeskavica zameniti ovaj na moru. Majke mi. Ljudi, došli smo kod... Lepe devojke, kako se zove? Anđela. Anđela, najlepše ime. Znači, došli smo da se tetoviramo, to jest ja da se tetoviram. Rekla si da, koliko traje tetovaže? Dve nedelje? 10 do 15 dana. Znači, tražim ljudi tetovaču, čisto iz prdnje, malo tu na ruku. Sad će drugarica. Dozi Nina. Ćao drugarica, Nina. Anđela i Nina, dva najlepše imena. Majke. Neku lepo za ruku. Ko neću lepo, ako hoće bila da bilo što što ja kažem. A viš kako je. U, Mickey Mouse, to je Milak. To je, budi Milak, budi Milak, budi Milak. Jedan je Milak. Šta misliš? Jedan je Milak, veruj mi. Ajde. Može, tu možda, a? Mora se vidi u klubu. Ja sam već ovo radio, znači ovo ti to važi u Španiji, trajalo je 5 dana. Tako da ne znam. Može. Bravo. To je otružnik, ja. Stvarno? Ljudi, gotova tetovaža, znači evo ga Mickey Mouse, stvarno Nina je prelepo nacrtao. Kakav sam majmune, majke. Šta smeš? Misli šta sam uradio. Nina, ajde dođi vamo. Sjebao sam, debil sam, teo sam da pokažem tetovažu i... Ne možeš to rešit, molim te. A? Kakav sam majmune. Teo sam da pokažem ovako kako prelepo nacrtao. Aj joj, tamo je bila brutalna za to važno. Ne možda. Ali ja ne mogu ništa doraditi. Nema veze, malo ga, samo tu. Ti gledaj. Evo, popravlja Nina tetovažu, mislim da će biti dobro. Ja sam malo ljudi zeznao, nema veze. Ajde.
bolje tamo. Gdje? Maš ljudi, bozimo tu. Ljudi, sve u svemu, to je to bilo što se tiče ovoga videa, znači ovo je jedan od mojih rizičnih klipova i boljih klipova u ovoj godini. Nadam se da ste uživali, obavezno razvalite taj like, znači 100.000 lajkov bi baš objasnilo i nemojte zaboraviti da udarite subscribe, znači nadam se da ste uživali u ovome klipu, ja iskreno jesam, bilo mi je prelepo, jeste da je mnogo dug klip i sve sam živo snimao, ali nadam se i da me ne zamerate. Tako da vidimo se u još jačim klipovima, ljubim vas braci, mi zapratite me na Instagramu, simisfvs i šta se ljudi kaže za kraj, fta.